Dobar dan, ljudi, poštovanje. Dobar dan. Samo se nasmešite za jednu slikicu. Gdje su oni automobili ispred moje kuće? Ispred ove kuće. Pa, ona lično tamo malo. Čije? Čije su automobili? Tu si Šipko. Su vaši automobili? Jedan je moj. Dobro, jer možda se pomeri supruga, mi je bolesna deca pa mora da ide kod lekara. Nije na prolazu. Kako? Nije na prolazu. Jeste bre, na tvoj auto ne može da prođe. Ne može, nije od mog, sigurno. Nije tvoj? Druga stvar, na javnoj površini sam, nisam kod tebi ispred kući. Dobro. Znači vi tu možda stojite koliko hoćete, tako? Tako mi je rečeno. Tako vam je rečeno? Ko vam je rekao? Ljubo, mnogo pitaš. Mnogo pitam. A imate, znači, poslati ste sa razlogom, je li tako? Nemo da razbijete. Znači, poslati ste sa razlogom, jel? Nemo da razbijate, ljudi. Pusti, komšo. Nemo potrebe. Poslati ste sa razlogom da blokirate mene, je li tako? Ajde. Imate... Slušaj, ne, imate 10 do 15 minuta pošto dolazi policija. Ovo je sramota. Da može. Supruga mi je uplašena u kući, deca bolesna. Vi ste doktor, da tako? Jesam. Možete odmah da pregledate ako hoćete, jedno otvorim sline. Može, ali samo nemam opremu ovdje. Dobro, nema veze, ali, onda možete da pustiti. Ali radim non stop. Jasno, zdravlja, jasno, znate, ako možete. Žena je jedna. Jeste, ovdje ste stali. Žena. Tu samo ovako, sad ću rozpoznati. Ajde, ako možete, samo i ove automobile, zamolio bih vas da sklonite ispred moje kuće jer treba supruga da izađe. Nema problema, sad ću se čujemo sa policijom i da sklonimo. Sa policijom će se čujeti. Pa da. A policija je obaveštena. Evo sad ću ja nikom. Ajde. Pa tu, a? Pa dobro. Dobro, odlično. Samo da uzmem slike i otiske pa da znamo šta i kako dalje. Šta kažeš ti, a? Ništa. Na to se spanjete. Ništa bre, pa evo. Nema smisla. Pošto si ti glavni organizator, tako? Nisi glavni. Dobro. Pa ko je, kažem? Ko je glavni? Ko ti je javio da dođeš, pošto si rekao da treba da dođeš? A mnogo pitaš, Joco. Pa nebitno je, brate, ovo nema smisla. Mnogo pitam, sad sam se zamerio nekom. Selo, što? Sam nekom nešto uradio. Ne znam, vidi, ja ne znam ništa, nikom se nisam zamerio, nikom nisam bio na kuću kao ti što si došao sad. Nisam došao kod tebi na kuću. Kako nisi? Pogledam se na udaljeno tvoj. Čekaj, ovo tvoj Passat ovdje, prvi. Ajde, hoćeš idemo da snimimo zajedno. Slobodno da snimimo. Ajde, evo da dođeš da vidiš da stojiš na mom prilazu. Može, ajde, evo, pošto ću sad da snimim, da stojiš baš, tvoj auto stoji ovdje kod mene. To, drži gusiju. Je li ovo tvoj, jeli, Dragane? Evo ga. Čekaj, pa moram samo da ih snimam. Slušaj, evo snimio sam tvoj auto, brate, stoje na ti gledaj zadnji kraj. Joco, snimaj ga koliko hoćeš. Dobro. I šta sad, kad si ga snimio, ne razumem? I ja ti ne mogu ništa. Ti si došao tu, stao i zatvorio mi prilaz, ja ti ne mogu ništa. Pomeri ga. Pa ne mogu ja pomeri tvoj auto, brate. Onda kad dođe policija, nekako pomeri. Dobro. Znači i policija je na tvoje strane, tako? To ja ne znam, ja ih nisam zvao. Nisam se čuo. Dobro, ništa, sad čekat ćemo i policiju da dođe i to je to. Pa da vidimo, stali ste ovdje, živi žena, stara 70 godina, vi ste stali kod nje. Ne, nije problem, skloni. Skloni, skloni, skloni. Ajde, skloni, evo, sedite dva sata, tri, zbog čega. Žena rekla da ne smete, ja sam sad...